I pevao, pojma nije da peva, ali dobro da rukuje. U svakom slučaju, konkurencija je bila nikada bolja, nikada jača. Ukupno 13 medalja. 7 zlatnih. 2 srebrne. I 4 bronzane medalje. Moram da kažem, punog srca, da moramo da zahvalimo našim devojkama koje su osvojile 5 zlatnih medalja od 7. Posebnu zahvalnost želim da izrazim našem stručnom štabu koji je vodio Neven Dondor. Naši treneri, selektor Dondor Neven, Srđan Radulović, trener reprezentacije, Dušan Kilibarda, trener reprezentacije, Miloš Milutinov, trener reprezentacije, Dejan Pavić, trener reprezentacije. Zaista, impozantan tim koji je radio i na pripremama zaista fenomenalno dobro. Ja sam bio na pripremama, sve sam video, takav rad do sada nisam video. Ali ni takvu atmosferu do sada u reprezentaciji nisam video. Ovo su naše 26. pripreme za prvenstva Evrope i sveta. Svake godine dva puta godišnje mi imamo pripreme za takmičare. I sve pare koje dobijemo od države idu na pripreme takmičara, juniora, kadeta i seniora i na njihova putovanja na prvenstva Balkana, prvenstva Evrope i prvenstva sveta. Svake godine mi smo u nekom blagom minusu, a tu nam pomaže Sportski savez Srbije. I ovom prilikom želim da pozdravim naše specijalne goste iz Sportskog savjeza Srbije, a to je predsednik Sportskog savjeza Srbije, Aleksandar Šoštar, legenda jugoslovenskog i srpskog sporta. Tu je takođe i dugogodišnji generalni sekretar, sada savjetnik predsednika Sportskog savjeza Srbije, Dane Korica, takođe legenda i jugoslovenskog i srpskog sporta. I posebna zahvalnost njima koji svaki put, kada se mi vratimo, prvi dođu na naše preskonferencije. Znači, ovako, pročitat ćemo sad redom kako je to bilo. Prvo ćemo naše devojke. Dijana Dabetić,
Aleksandra Krstić, Teodora Manić, Saida Bukić. Šampioni iz Beograda odbranili su svoje titule. I to je na svaki respekt, jer mnogo je lakše napadati titulu nego braniti. To znaju oni i to znaju njihovi takmičari. I Valentina Keri, novo ime, ja mislim da će dugo da vlada, izvanredno je radila i ona je zaista otkrovenje ovog takmičara. Tako da... Zlatne medalje. Ne može, to je zlatne medalje. Aleksandar Konovalov je osvojio svoju petu titulu, dve juniorske i tri seniorske titule svetske, tako da mislim da će on još dugo. I ne vidimo ko može da ga pobedi narednih dugo godina. I dali smo mu zadatak, mora da juri Nenada Pagonisa koji ima pet seniorske titula, znači Aco moraš još tri da osvojiš. Nema penzije dok ne osvoji tri titule. Tri da bude bolji. Tako da budeš najuspešniji u tome. Miloš Svetičanin, debitant reprezentacije na velikom takmičenju, drugom u veliko takmičenje, okitio se zlatnom medaljom. Zaista izvredno je radio, tako da ulažemo, budućnost je to našeg sporta. Mada moram da priznam da to polako ulazi u neku tradiciju, s obzirom na sve uspehe koje vi kao kickbox savez i kao takmičari postižete na svim vašim međunarodnim takmičenjima i u juniorskoj i u seniorskoj konkurenciji, tako da, s obzirom da je Sportski savez Srbije uvek prisutan na konferenciji za štampu kada se vratite sa velikih takmičenja, zato i kažem da je to nešto što je tradicija i siguran sam da u odnosu na kvalitet koji posjedujete da će to biti nešto što će i u buduće da bude konstantna u ovim susretima sa medijima i ja vam zaista od srca čestitam na onome što ste uradili. Kada trebate da se obratite na konferenciju za štampu posle gospodina Pelevića, onda teško da imate šta da dodate, s obzirom da je gospodin Pelević rekao i mnoge stvari koje sam ja želeo da kažem, ali zaista moram da ponovim da Kickbox Savez jeste naš najtrofejniji neolimpijski sport, da je organizacija Kickbox Saveza nešto što, ja to govorim iz mog iskustva, iz nekih drugih sportova, da je nešto što je osnova za postizanje vrhunskih rezultata, za ostvarivanje uslova za jedan vrhunski rad sa stručnjacima koje vi imate, da bi vi kao sportisti mogli da radite na pravi način i da bi posle toga mogli da ostvarujete ove rezultate koje ostvarujete. Ja sam siguran da je udaren jedan jako, jako dobar temelj za u buduće i da će te dugi, dugi niz godina i vi i svi oni mlađi, sve one vaše mlađe kolege koje dolaze posle vas da ostvaruju isto ovakve rezultate kakve ste vi ostvarili na ovom svetskom prvenstvu. Da pozdravim sve medije i našeg Aleksandra Šoštara, velikog sportistu i šampiona. Da se zahvalim svojim drugarima iz reprezentacije koji su bodrili mene i koji smo se svi međusobno bodrili i postigli ovaj veliki uspeh. Stvarno to mnogo znači i meni, a verovatno i vama svima. Da se zahvalim stručnom štabu i našem selektoru Nevenu Donduru i svima koji su bili tamo prisutni, jer je ta podrška vrlo bitna. Da se zahvalim svojim trenerima iz kluba i svima koji su me podržavali tokom priprema i sve. I svega toga. Nema šta da kažem, zbunio sam se sada, hvala vam i želim svima.